se uopšte družiš sa zmajem? Ona mi je najbolja drugarica. Dovodimo retko stvorenje koje će te učiniti najmoćnijom vladarkom na zemlji. Da nije hrčak? Odvode moju prijateljicu u Afriku. Ako želiš da ostaneš, moraš da zaradiš za put. Kapljicom znoja i zrnom truda. Mali panda. Sprema se oluja. Vaša šolja, čaja, kapetane, vrućak i... mokrog. Mora da pređe svet. Je li to Afrika? Da spasi prijateljicu. Afrika je predivno mesto, ali imamo puno likova koji bi da gricu druge likove. Najveća avantura. Ja sam Pang i došao sam po svoju drugaricu. Je prijateljstvo. Svet je opasno mesto. Sigurno si spreman za putovanje? Jel ja dobijem nagradu kad prestane? Znam samo da moram to da uradim. Za Geelong. Više neću da bežim. Panda u Africi. Nešto te muči? Tek što si mi prirastao u srcu! Imao si žabu u grlu. Pazi se drugi put, maleni. Uskoro, Blitz film i video.